uzete su u obzir sve, rekao bih, činjenice koje govore u prilog tezi da je potrebno taj test prilagoditi upravo u ambijentu u kome se praktično jedna i po školska godina odvijala u vanrednim okolnostima i to je svakako implementirano u same završne testove, tako da je sada preostalo da pokažu svoje znanje, da na taj način sertifikuju ono što su učili tokom osmogodišnjeg školovanja. Želim im puno uspeha, dakle, na tom testu i siguran sam da neće biti bilo kakvih problema. Rizika, naravno, uvek ima. Oni koji pomisle da će pod firmom ljudskog faktora moći da zloupotrebe, ne daj Bože, činjenicu da možda u nekom kratkom periodu od pola minuta u svojim rukama imaju test, pa da pomisle da to zloupotrebe i da obesmisle rad svih direktora, kontrolora, nastavnika, supervizora, bit će svakako najdrastičnije i drakonski kažnjeni. Mislim da bi bilo vrlo pametno, s obzirom da u svakom žitu ima kukolja. Ja verujem da ga ima vrlo malo, ali da im ne pada na pamet da tako nešto uradi i da posegnu za jednim takvim činom.